Šta je to? Rešenje o premeštaju. Majke vam ga bezobrazne i ne vas pitan. Bogdanka, stavite tri primjerka. Dobar dan, Bogdanka. Je li bi Berović, jel mogu ja tebe nešto da pitam? Samo bez psovanja, molim. To, Boga mi, ne mogu da ti garantujem. Bogdanka, izađite na 5 minuta, molim vas. Izvijete. Da čujem. Šta fali ovoj tvoji sekretarici? Pa njoj ništa ne fali, Papadiću. Ali tebi fali. To nije sekretarica, nego običan daktilograf. A tebi treba i sekretarica, i to moja. Meni sekretarica, Papadiću, ne treba. Pa što si onda pustio pipke u moju kancelariju? Okačio se za ženu i vučeš je sa sobom. Ja nju nikuda ne vučem, Papadiću. Ona ide sama. Gdje ide sama? Kud je pozove? A kud je pozivaš? U pozorište. Opet u pozorište? Hoće da vidi Romea. Ko Romea? Romea i Juli. Hoće da vidi i vodio sam je u pozorište. Ma jebote, Rome i Juli! Slušaj, Papadiću, što si me psovao u svojoj kancelariji, niko mi nije kriv. Niko me nije tukao pušiva da idem tamo. Ali ovo je moja kancelarija, razumeš? Pa koji si ti, Romeo, ko dupe i milikprod? Papadiću. 2 godine ti je ostalo do penzije, treba ti Julija. I to s pomoću 2 ulaznice sa sindikalnim popustom. A ne treba ti sekretarica, jeli? A ko je onda moju sekretaricu prebacio ovde kod tebe? Ja sam je premestio, Papadiću. Dobar dan. Dobar dan. Ako nastaviš da ovako drečiš, Papadiću, uskoro ćemo ova vrata morati da tapaciram. Naravno, o tvom trošku. More, ja ću tebi da tapaciram leđa. Opa, bato. Pa ne košta koliko košta. Viveroviću, čuo si ga? Čuo sam. Tako i mene napada i psuje, a pojma nemam zašto. Zato, Viveroviću, jer je njegova daktilografkinja premeštena ovde. Gde ovde? Ovde, kod tebe, umjesto one male. Ona je otišla na ovu ekspediciju, a kod njega dolazi Ivanka iz pisarnice. A, ba ona što ima noge ko klagija. Pa nema ona prvu A klasu na noge, Papadiću, nego na ruke, na prstiće. E, vidiš, promjene su i izvršene zbog boljeg rasporeda, zbog povećanja produktivnosti rada, zbog presecanja familijarnosti, intimiziranja, tračarenja, kao i vanbračnih odnosa na radnom mjestu. Mm, pa si moju sekretaricu metno mečki na rupu. Je, znaš ti da je on svako veče vodi na Labuđe jezero? To gde on nju vodi, mene se ne tiče. Ali ovde ima ja da zavedem nemački red. Jel? I japansku disciplinu. Tako i treba. Nego šta, nego tako. Asketsku strogost. A ko koga vodi na Labuđe jezero, boli me uvo. I mene, Kurčubiću, balet interesuje, ali ovaj ovde. Ove piruete koje vrtite oko mene, vas dva labuda. Oba crna, ko dva crna gavrana. I one ju piješ da mi vratiš. Ja ga dužim. Ovo je nečuveno. I koje ti je inkriminacija rekao? Rekao mi je da sam Romeo. Ti, Romeo, ko dupe i mili brat. I to mi je rekao.